Okupljanje ispred zgrade rektorata započeo je protest studenata Novosadskog univerziteta. Nezadovoljstvo zbog smanjenja broja ispitnih rokova kao i najava da bi sledeće godine broj rokova mogao biti smanjen na 4, osim ostalog izazvao je nezadovoljstvo tih mladih ljudi. Naši zahtevi su identični kao i zahtevi svih studenata Srbije, a to je da umesto 5 bude 6 ispitnih rokova, da studenti koji su upisali 2010. i 2011. imaju apsolventski staž, to jest još jednu godinu na budžetu, da studenti koji su 2006. godine po Bolonji upisali imaju još jednu godinu dodatnu da završe fakultet. Takođe želimo da što pre počnemo sa pisanjem novog zakona o visokom obrazovanju. Posle okupljanja studenti su krenuli u kružnu protestnu šetnju. Ceo skup protekao je mirno u prisustvu predstavnika policije. A inače, ja mislim da je ceo taj obrazovni sistem loš i sve te izmene treba naravno da se rade u saglasnosti sa studentima, jer smo mi ti koji studiramo i jednostavno postoji taj parlament studentski sa kojim i ti koji prave te zakone treba da razgovaraju i da se dogovore i usaglase. Mislim da i studenti treba da se pitaju ovde nešto. Među zahtevima je i predlog da se počne izrada novog zakona o visokom obrazovanju, ali uz učešće studenata u radnoj grupi koja bi radila na izradi tog zakona. Inače, ministar prosvete Srđan Verbić rekao je povodom štrajka studenata da ne vidi razlog za ekstremno nezadovoljstvo akademaca, jer su, kako je rekao, svojevremeno i sami izjavljivali da su zadovoljni većinom izmena zakona o visokom obrazovanju, ali da će sa studentima, ako budu tražili sastanak, razgovarati o svakom konkretnom zahtevu.